Dobro jutro, dragi gledaoci, dobro jutro Novi Sade, dobro jutro svima. Danas pričamo o vrlo važnim temama. Moram da kažem da smo danas posebno hrabri. O čemu se zapravo radi? Danas ćemo pričati o položaju LGBT populacije u društvu i sa kim drugim nego sa direktorom udruženja Grupa Izađi. Tako da, ja bih rekla, direktore, dobro jutro. Aleksa, dobro mi došao u ovu epizodu Vega IT Pulse podcasta. Dobro jutro, Marija. Bolje vas se našao. Kako si ovog jutra? Pa zapravo sam baš dobro. Baš onako ovih dana generalno imam neki elan i evo jutros sam se probudio i mislim hoće zvučati kao da sam pripremio ovo, samo da kažem, ali stvarno sam gledao na YouTube-u neki prilog o futurističkim gradovima, jer me to tako inspirisalo, kao mi sad radimo na budućnosti zajednice i evo me sad i dalje u tom raspoloženju. Dobro, često si ti u tom inspirativnom raspoloženju i mnogo mi je drago što evo i se i danas tako osjećaš. Neću puno da dužim o tebi zato što ću pustiti zapravo da se ti predstaviš i kažeš malo više o sebi. Ja sam Aleksa Savić, koristim zamenicu on i direktor sam udruženja građana Grupa Izađi ovde u Novom Sadu. Najviše sam se kroz život bavio omladinskim radom, tako da moja profesionalna pozadina u stvari dolazi iz direktnog rada sa mladima, različitim grupama mladih, a onda poslednjih 5 godina prvenstveno sa LGBT i mladima u Novom Sadu i šire. Inače sam se bavio i vođenjem treninga neformalnog obrazovanja, koji se odnose na interkulturalno učenje, na aktivno učešće mladih u zajednici i slično, tako da se uvek trudim da kada se bavim užim temama, u stvari ih nekako povezujem sa širim kontekstom življenja. Svaka čast. A zašto biraš uopšte taj karijerni put? Pa, mislim da sam delom ja odabrao njega, delom nekako on mene. Budući da sam počeo da volontiram sa 18 godina u Udruženju građana Balkan Ideja Novi Sad, gde sam započeo taj put kao vršnjački edukator u oblasti prevencije elektronskog nasilja, budući da su tada 2012. godine društvene mreže onako dobile maha i bilo je važno u stvari baviti se prevencijom takvog nasilja među vršnjacima. I onda sam nekako tim putem i nastavio, pružajući podršku mladima, baveći se nenasiljem kao temom i to se razvilo u asistiranje omladinskim radnicima i radnicama i kasnije neke strukturiranije oblike planiranja i sprovođenja programa u toj oblasti. Budući da sam i sam gej muškarac, kasnije mi nekako postalo važnije da doprinesem položaju LGBT populacije, prvenstveno u Novom Sadu, ali i ostatku Srbije, i to je ono čime se i sada bavim. Isprva sam strukturirao rad društvenog centra ovde u Novom Sadu, namenjenog LGBT mladima, a trenutno se najviše bavim u stvari menadžmentom rada udruženja, pružanju podrške drugim zaposlenima i uključivanjem drugih aktera u društvu u poboljšanje položaja LGBT populacije u Srbiji. Dobro, sve su to važne teme od početka karijere pa do danas, a šta bi rekao, zašto je važno da nas dvoje danas pričamo o ovim temama? Pa, različiti su mi razlozi za to, mislim da je ova tema... Hoćemo stići da napravimo sve. Potrudit ćemo se. Ali mislim da ova tema za nekoga ko nije toliko u njoj, ja bih ga u stvari pozvao da posluša ovaj podcast i pogleda zbog toga što mislim da ova tema je i inspirativna. Znači, ljudi često dožive ovakvu temu kao serviranje određenih vrednosti koje nisu ovde, ne znam, kulturološki, tradicionalno zastupljene i tako dalje. Ja mislim da je ovo tema koja se odnosi na brigu onima koji se nalaze oko nas, koji su delovi naših porodica, naših radnih mesta, naši prijatelji, i da je inspirativno upoznati se sa tim kako izgleda prosto dizajn budućnosti, na konto onoga što sam spomenuo početkom podcasta, i pozvati sve da učestvuju u tome, jer mi imamo mogućnost da to uradimo. Šta bi rekao, kakva je situacija što se tiče ove teme u društvu, u kompanijama, među nama? Pa, mislim da su kompanije u Srbiji
tek na početku bavljenja inkluzivnim položajem LGBT populacije, ali ja verujem u to da stanje može da se promeni i nekako svedočim tome, evo za početak i u Vegi, a vidim da postoji i još nekoliko kompanija koje su voljne da rade na tome. Ono što primećujemo kao značajan izazov jeste da zbog odsustva i šire podrške u društvu, a često i zbog atmosfere u kompanijama, zaposlenima koji su pripadnici LGBT populacije teže da se autuju, znači teže da podele u stvari svoj identitet sa ostalima, sa kolegama, sa nadređenima, sa klijentima, u zavisnosti od profila firme. I onda kada se ne autuju, oni su nevidljivi. U smislu nevidljiva je ta dimenzija njihovog identiteta, a ona se odnosi i utiče na različite segmente života. Na privatni život, na to kako se neko emotivno osjeća, na to na koji način se osjeća podržano u kolektivu u kojem je, na to na koji način su možda ono čime se bavi firma, na koji način to odgovara na potrebe takvog jednog zaposlenog ili nadređenog i slično. Dobro. Šta bi ti rekao, da li smatraš da ako stvorimo jednu inkluzivnu, bezbednu sredinu unutar kompanija, da li mi tu treba da stanemo i zašto mi uopšte radimo na tome da sada sredina bude bezbednija, inkluzivnija i unutar kompanija i šta bi bili potencijalni dalji koraci? Pre svega, dobro je da prepoznamo da je kreirati inkluzivnu sredinu u kompaniji, bilo da je u pitanju broj od 10-20 ljudi ili 1000 ljudi, jedan ambiciozan cilj. Složit ću se. I da je potrebno vreme da se on postigne i da se radi na njemu. I onda je dobro, kao u nekom opštem planiranju, stvari praviti neke manje delove tog cilja, neke segmente koje ćemo proslaviti kada uspemo da ih postignemo. Naprimer, u nekoj kompaniji to može biti uopšteno otvaranje ove teme i položaja LGBT zaposlenih na radnom mestu. Mislim, spomenuti takvu temu u Srbiji na radnom mestu je već samo po sebi kontroverzno i ambiciozno. A onda, nakon toga, može da se ide ka tome da se zapravo strukturirano radi na razvoju internih politika kompanije, kojima će se olakšati, poboljšati položaj ne samo LGBT populacije, nego i zaposlenih koji pripadaju drugim marginalizovanim grupama. A onda je nakon toga prirodno pitati se da li mi sada tu stajemo. Mogu da razumemo one koji se odluče da se tu zaustave, ali je nekako prirodno i razmisliti o tome šta je onda uloga te kompanije u širem društvu. Znači, kao što kompanija ima neku svoju misiju plasiranja proizvoda zarad pravljenja možda neke društvene promene ili olakšanja života nekim tehnološkim rešenjem i slično, na sličan način ta kompanija može da posmatra i koja je ona karika u društvenom lancu šire. U tom smislu, na primer, komunicirati eksterno o ovakvoj temi jeste nešto što može da pravi promenu u društvu. Ako je jedna kompanija koja posluje uspešno i brine o položaju svojih zaposlenih, oglasi se na tu temu i pokaže da njoj nije stalo samo do profita, nego i do neke stvari koje će na prvu loptu možda delovati neprofitno, ali dugoročno će doneti između ostalog i profit, to jeste nešto što na kraće staze pravi promenu. To daje vetar u leđa svima onima koji se osjećaju marginalizovano, koji se osjećaju nevidljivo u društvu u kom živimo. Da, dobro si počeo ovu priču sa tim da si nekako došao potpuno inspirišuć povodom ovoga. Mislim da zapravo kao kompanije možemo da inspirišemo jedni druge, da nastavimo da radimo na ovoj temi. Dobro, da kada pričamo o možda ne tako sjajnim stvarima, tu se dešavaju komentari
onako neki negativni komentari poput ne znam, nemam ništa protiv, ali manite me tih tema, nemam ništa protiv, ali vi to u svoja 4 zida, šta bi rekao o tome? Pa, za početak, možda da konkretizujem prvo neki primer, da ne ostane samo na tome. Bukvalno sam pre 3 dana imao razgovor sa nekom potpuno novom osobom u životu. Slučajno smo se sreli u nekoj instituciji i on mi kratko u nekom trenutku, ja sam se autovao njemu u nekom trenutku, iako je potpuno suprotnih vrednosti od mojih, ali sam odlučio da iskoristim trenutak i neku razmenu da možda napravim neku mikropromenu. I kroz razgovor smo došli do toga da on na radnom mestu u pogonu jedne firme, u magazinu, ima recimo kolegu za kog oni svi smatraju da je gej i oni se svi izruguju i nekako ga zadirkuju, ne koristivši to kao konkretan razlog, ali oni kao zbog toga što je on gej, oni njemu govore, kao što tako sporo radiš, stalno ga nekako su usmereni ka tome. Onda sam recimo pričao sa njim o tome zašto to uopšte rade i kakav to efekt može imati na njega. Tako da, hoću da kažem da su takvi primeri prisutni, mislim, u skoro svakoj firmi na ovom ili onom odeljenju u jednom ili drugom obliku. U principu, mi kada se koristi taj izraz 4 zida, dobro je da razmislimo o tome da su i firme u kojima mi radimo isto 4 zida koja smo mi birali. Ok, neko je možda nije imao širi izbor u odabiru mesta na kom će raditi, ali bilo to jedno ili dva, to jeste neko mesto za koje se on odlučio za određen vremenski period i na kom će provoditi po 8 sati svog radnog dana. To je jako veliki period nečeg života i treba prepoznati da takva osoba, treba da se osjeća dobro na takvom mestu i samim tim kada se bude osjećala dobro, podržano i prihvaćeno, ona će moći na bolji način da doprinese širim ciljevima tog mesta na kom radi. Tako da... Šta bih rekao povodom toga da je nekima ok su mi žene, ali muškarci stvarno ne mogu da gledam? Pa da, to je onako baš isto česta vrlo rečenica. Pa mislim da je važno da se svako podstakne na to da razmišlja dublje. Mislim, pre svega da bi uopšte upoznao sebe i odakle takvi stavovi u našim životima potiču. I mislim da je hrabro u stvari razmišljati o takvim stavovima, o tome kada smo mi usvojili takva znanja ili takva uverenja. I onda, na primer, kada se neko pozove u stvari na to nije direktan poziv na to da podrži Pride, na primer. To je poziv na to da upozna sebe i odakle neki nivo mržnje ili netolerancije u životu te osobe. Na primer, konkretno što se tiče toga što se spomenula, takvi stavovi često dolaze u stvari iz mizoginije, iz uverenja da je uloga žene u društvu da zabavlja muškarce. Od početka naše saradnje puno si nam pomogao i puno smo toga osvestili negde kod sebe. Ja bih pošla i od toga koliko je za mene bila velika promena što negde svima je nama urođeno, naučili smo od malena da kada pričamo sa kolegom i verovatno bih ga pitala da li ti imaš devojku, kad pričam s koleginicom verovatno ću joj pitati da li ti imaš nekog momka. Sad sam to potpuno izbacila te reči iz upotrebe i sada jednostavno ne dozvoljavam sebi da kažem i da nekog ograničavam, već više ako ćemo pričati o tome da ću pitati u kontekstu da li imaš nekog partnera. Tako da hvala ti na tome, puno su nam pomogli ti neki saveti, ali to je vrlo jedan mali delić toga kako zapravo pomažete kompanijama, pa bih pre da nam ti kažeš nešto više o tome. Ja sam vrlo zahvalan na prilici da sarađujem sa Vegom kroz ovu temu i sad pokušajte nekako da zamislite za mene koji jesam gej muškarac i mlad sam i odrastao sam u ovom gradu
velika je stvar raditi sa nekim ko zapošljava veliki broj mladih i ko je prosto tu kao neko ko je prepoznat i kao firma i kao prosto neki ključni faktor u gradu. Mislim, na primer, Vegin hackathon je nešto što je podržalo značajan broj građana, udruženja građana u ovom gradu. Znači, nije samo primarna delatnost firme ta koja je prepoznata. I onda i meni nekako čast u stvari da mogu da doprinesem internoj promjeni nekoga koji isto pravi velike promene. Neke od stvari o kojima smo pričali kroz ceo ovaj proces poslednjih 1.5 godina jesu u vezi sa vidljivosti podrške LGBT populacije. I eto, vratit ću se na temu Pride-a. Ljudi često misle, to je pitanje toga da li firma podržava Pride ili ne. Nije pitanje toga da li firma samo podržava Pride, nego je pitanje toga da li će istaći neko sitno obeležje u svojoj firmi. To je pitanje toga da kada sa tobom koja radiš u people timu, neko od zaposlenih dođe i vidi da ti imaš malu tetovažu u duginim bojama, on time zna da si ti osoba koja će moći da se autuje. Bukvalno radi se o takvim stvarima. Znači, vrlo su sitni znaci koje će LGBT osoba prepoznati i zbog kojih će se osjećati i uvaženo i dobrodošlo na jednom radnom mestu. Mi ne pričamo o tome da svuda treba da vise zastave u duginim bojama po firmi. Pričamo o tom nekom elementarnom znaku dobrodošlice i toga da je neko prepoznat kao ravnopravan deo jedne zajednice u kojoj radi i doprinosi nekoj promeni. Što i jeste. Ok, kada pričamo o nekim konkretnim stvarima i nekoj vašoj strategiji pri pomaganju kompanijama, tu ste vi sad već osmislili onako dobar plan, mi smo nešto od toga već realizovali, o čemu se tu radi, kakve su to radionice, treninzi? Verujem da je to proces koji traje u razvojnom smislu i sad nekako i zajedno radimo u stvari na daljem poboljšanju tog programa. Ono što mi radimo u saradnji sa kompanijama jeste da podržavamo kompanije u tom procesu senzibilizacije, odnosno razumevanja LGBT identiteta zaposlenih i toga kako izgleda položaj LGBT osoba što u društvu, što na radnom mestu. I potom pružamo podršku kompanijama u razvoju internih politika koje se odnose na različitost i ravnopravnost i inkluziju, kako bi se takvim internim politikama, odnosno dokumentima, doprinelo poboljšanju celog radnog mesta. To su dakle dokumenta koje mogu biti manje ili više razvijena u zavisnosti od toga kako firma vidi svoj razvoj. Mi možemo da podržimo firmu u tome da od nule počne izradu jednog takvog dokumenta koji će biti vrlo elementaran, a možemo da radimo i na tome da već postojeći dokument dodatno razvijamo, obogaćujemo sistem podrške, obogaćujemo kanale komunikacije zarad unapređenja celog radnog mesta. Potom ostajemo dostupni kompaniji kao neki vid eksternog konsultanta za to kako dalje takva što dokumenta mogu da se razvije, što da se zaposleni u stvari podrže. Da, to mi je drago što zapravo nema tu nekog kraja našoj saradnje, barem ga ja još ne vidim. Dosta radite i na tome da pomažete mladima da razvijaju neke veštine koje će im sutra pomoći u traženju, u potrazi za poslom i u daljoj karijeri. Rekla bih da i tu kompanije vama mogu da pomognu. Na koji način mogu one vama da pomognu? Da, neki od programa kroz koje radimo sa mladima su programi održavanja treninga mekih veština, odnosno osnovnih veština zapošljivosti i napredovanja kroz karijeru za mlade, a radimo i sa mladim LGBTI preduzetnicima i preduzetnicama, što kroz obrazovni proces, tako i kroz proces podrške za razvoj biznisa koji oni pokreću ili kojim upravljaju, poput razvoja biznis plana, analize tržišta i slično. Način na koji firme mogu da podrže takve procese
mogu biti u skladu sa poslovanjem firme. Naprimjer, ukoliko firma pruža podršku mladima, može odlučiti da možda neki kanal te podrške usmeri na to da, recimo, podrži 1-2 grupe mladih LGBT preduzetnika. Naprimjer, možda onih čija se delatnost je uže u vezi sa onim čime se firma bavi. Ili opet ponuditi možda jednu lekciju ili radionicu koja će dodatno obogatiti program obrazovni za mlade sa kojima radimo na osnovnim veštinama zapošljivosti. Podeliti kako to izgleda iz ugla nekoga ko je tu kada mlada osoba dođe u kompaniju, kako izgleda taj onboarding proces, na primjer, i slično. Tako da različiti su načini za uključivanje u taj proces. Jasno. Šta bi rekao, kakve su se to sve promene desile vremenom kada pričamo o položaju LGBT populacije? Tu mislim i na te neke promene koje su se desile u samom zakonu, ali i inače. Nekako kada poredim svoj život od pre 10 godina i danas, uočljivo je to da je tema LGBT populacije prisutnija. Kako kroz neki javni diskurs u medijima, u pop kulturi, u međusobnim razgovorima prosečnog građanina. I to nije zbog toga što je ta tema postala isforsirana ili da je neko nameće. To je zbog toga što je ta tema doživljena kao važna. Mislim, identiteti kojima pripadamo su prepoznati kao nešto što je zaista prisutno i to je nešto što nas raduje. Mislim, to prosto postaneš vidljiv, postaneš neko ko je prepoznat kao građanin jedne države ili, na primer, u slučaju teme o kojoj mi pričamo, zaposleni unutar jedne kompanije. I onda, evo, na primer, probat ću to da sad pojednostavim. Ja kada sam bio mali, ja nisam imao seriju koju sam mogu da pogledam, u kojoj ću moći da se identifikujem sa nekim glavnim likom iz te serije. Šta više, sporedni likovi koji su se pojavljali često su bili vrlo stereotipno prikazani u tim serijama i prikazivali su one karakteristike zbog kojih su gej muškarci uglavnom i zadirkivani. U današnje vreme postoji veći broj sadržaja u kojima su različite LGBT i osobe prisutne i to raduje. Mislim, ja sam glavni lik u seriji svog života. Svako od nas jeste. Nije li dobro da možemo da se identifikujemo sa takvim junacima? U kontekstu zakona, recimo, to je nešto što u Srbiji zaista ide mnogo sporije. Znači, mi o nekim kao uspesima možemo da razgovaramo o depatologizaciji homoseksualnosti, transrodnosti i slično i da proslavimo to kao neke male uspehe. To jesu sve stvari koje u stvari prate međunarodne standarde, odluke međunarodne zdravstvene organizacije i slično, ali postoje razna pitanja koja nisu još uvek regulisana. Prošle sedmice na jednom od događaja grupe Izađi, ovde u Novom Sadu upoznao sam dva muškarca koji su zajedno 16 godina. Oni su 16 godina zajedno i oni su pretužni što ne mogu da se venčaju ovde. Kao, mislim da svako ko je razmišljao o braku ili ko je imao iskustvo od toga da je 16 godina sa jednom osobom u vezi, može da razume koliko je sada tužno što taj neko ne može da ozvaniči taj odnos. Mislim, to doprinosi raznim pitanjima. Pitanju toga da li oni iznajmljuju neki stan kao cimeri ili kao partneri. Pitanju toga da li mogu zajedno da podignu kredit za rešavanje svog stambenog pitanja. Pitanje posete u bolnici ukoliko je jedan od njih bolestan. Eto, na primer, oni koji su 16 godina zajedno ne mogu jedan drugog da posete u bolnici ukoliko se jednom od njih nešto desi. Pa, mislim, to onako deluje kao pitanje koje, pa to je, mislim, par dana možda u nekoliko godina. Ali kada se takve stvari dese, takve stvari su jako važne. I desile su se na kraju krajeva. Tako je. Ali mnogima je tu i argument onda da LGBT populacija nije jedina grupa koja je ugrožena i onda tu dolazimo do toga zašto bismo se mi u kompanijama bavili time kada ima
mnogo ljudi koji mnogo teže žive ili se bore s nekim mnogo jačim izazovima i slično. Šta bi rekao na tu temu? Pa mislim da je to jedna generalizacija i proširivanje teme na veći broj grupa kako bi se našli argumenti za odustajanje od bavljenja takvom temom. Ja i većina prosto, recimo, kolega koji rade u LGBT udruženjima, baš se trudimo da aktivno podržavamo stvari položaje različitih marginalizovanih grupa u društvu i podržavamo svake napore kompanija ili institucija sa kojima sarađujemo da se bave položajem svih koji su marginalizovani. To jeste pitanje resursa, ne samo financijskih, nego vremenskih, energije, broja ljudi koji se bave takvim temama i neće možda uvek svaka tema biti u fokusu. Ali hajde da vidimo šta u vezi sa kojom temom možemo da uradimo, pa da možda pomerimo granice malo, pa ćemo sledeće godine još malo i tako dalje. I ono što je tu važno jeste prepoznati da te teme nisu segmentirane, nego su povezane. Znači, mi smo svi deo ovog društva i svi možemo da se nalazimo i na jednom radnom mestu, pa da ga zajedno i unapređujemo. Danas ću se ja zalagati za položaj nekoga čijem identitetu ja ne pripadam, sutra će taj neko možda podržati mene u nekoj nezgodi u kojoj se nađem. I to je nekako postulat solidarnosti koji bi bilo lepo da pratimo živeći zajedno u jednom društvu. Slažem se. A šta bi rekao, koje su neke dobre prakse koje si prepoznao u kompanijama, ne mora biti ni samo u Srbiji, može biti i širom sveta? Naprimer, za početak uopšteno davanje prostora ovakvoj temi, samo prisustvo ove teme u kompaniji pokazuje LGBT zaposlenima da su vidljivi. Zatim, prepoznavanje toga da u određenim periodima godine, kao što je, na primjer, Pride nedelja u Srbiji, ili tema kada se politički zloupotrebi položaj LGBT populacije, firma može na ovaj ili onaj način da pokaže svojim LGBT zaposlenima da razumeju da možda zbog toga ti zaposleni mogu da ispaštaju u nekim drugim segmentima svog života. Možda će biti targetirani i na poslu od nekoga kolege, baš zbog toga što se tada u javnosti razgovara o toj temi. I onda nije uvek samo do toga da li će firma obezbediti sad neku dodatnu uslugu koju će platiti, tipa psihoterapiju ili neki drugi, ne znam, kao slobodan dan ukoliko se neko ne osjeća mentalno dobro. Nije uvek samo do toga. Mislim, elementarno je pokazati da postoji razumevanje i prepoznavanje te teme. Već takav korak će nekome ko je LGBT osoba na radnom mestu značiti. Zatim, postoje u nekim međunarodnim firmama modeli sindikata LGBT osoba na radnom mestu. Davanje prostora za međusobnu razmenu iskustava LGBT kolega može, na primjer, osnažiti te ljude ne da se osjećaju bolje, nego i da ostanu u jednoj kompaniji. Mislim, znamo i svedočimo tome da u različitim industrijama postoji sve brži i brži odliv zaposlenih u druge kompanije, čak i druge industrije. I onda bavljenjem, u stvari, položajem zaposlenih na taj način mi možemo doprinijeti tome da oni žele da ostanu na radnom mestu koje je inkluzivno. U Srbiji to jeste vrlo inovativan model i razmišljanja i pružanja podrške. Sam moment organizovanja, na primer, nekog happy houra u kompaniji na kom se razgovara o takvoj tematici i kolege dobijaju mogućnost da podele svoja iskustva ili da otvore neku temu, jeste nešto što jeste kao neki model nepisanog sindikata. Zašto se tako nešto ne bi desilo? Zašto ljudi ne bi dobili mogućnost, nije li kompaniji u interesu da omogući zaposlenima da komuniciraju ono što su izazovi, da ih interno zajednički rešavaju, nego da se nužno i na prvu loptu pozivaju na
pravne procedure toga kako, na primjer, mogu da tuže kompaniju. Mislim, naravno, takve stvari su tu i prisutne su, ali ako kompanija pokaže volju da u stvari radi interno na rešavanju nekog izazova i položaja marginalizovane grupe zaposlenih, ja sam siguran da će to veliki procenat zaposlenih prepoznati i uvažiti. Da, mi se godinama bavimo ovom temom i nekako radimo na tome da stvorimo što tu neku bezbedniju okolinu u kojoj radimo i ti happy houri koje smo organizovali i koliko već godina obeležavamo unutar kompanije taj neki Pride Month i Pride Week. Od prošle godine smo uveli to da onaj paket pogodnosti kada je u pitanju privatno zdravstveno osiguranje nemaju više kolege u raznopolnim zajednicama, već sada imaju i u istopolnim zajednicama i nekako nenormalno mi je drago kada vidim da se ti svi neki naši dodatni napori prepoznaju ne samo unutar kompanije, pa dobijamo od kolega strava je što se bavite ovom temom, već smo počeli sada to da dobijamo i od ljudi koji nam se javljaju, prepoznaju da smo pisali o tome, da smo pričali o tome i onda kada se prijavljaju za posao i napišu da bukvalno žele da rade u jednoj takvoj sredini, tako da mi je to mnogo drago, ali mislim da tu možemo još puno stvari da uradimo. Ne znam da li imaš za nas neki savjet šta je to što bismo još dodatno mogli da radimo. Ne samo mi kao kompanija, već i svaka druga. Ja mislim da svaka kompanija koja se bavi ovim pitanjem na način na koji si ti sada pojasnila, jeste na vrlo dobrom putu. I dobro je prepoznati da uvođenje takvih modela podrške nije samo rešavanje možda nekih segmenata života na koje se taj vid podrške direktno odnosi. To je pitanje šire integracije LGBT osoba u društvenu zajednicu. Znači, jedan od širih izazova jeste osjećaj odbačenosti, budući da mi jesmo tokom celog života u različitim zajednicama odbacivani i onda kada ti neko na radnom mestu ko kroz neki papir nije mu to prva prosto odgovornost da se bavi time, pokaže jedno takvo razumevanje i podršku, to zaista onda utiče na odluku osobe da ostane. Ono što može biti dodatni nivo prepoznavanja potreba LGBT zaposlenih pružanja podrške jeste da ih pitamo aktivno kako oni vide svoj položaj i u slučaju kada, na primjer, nemamo autovanih LGBT kolega na radnom mestu, može se uraditi na neki širi način, da li postavljanjem pitanja svima ili onima koji bi bili zainteresovani da komuniciraju na tu temu i slično. Dakle, neko mapiranje, u stvari položaja interno, bi bio neki prvi korak. I u skladu je sa načelima toga da na takvim temama je dobro da radimo zajedno sa onima koji pripadaju tim grupama. Znači da budemo u stvari ko-kreatori puta kojim ćemo da gazimo ka jednoj uspešnijoj radnoj sredini u kojoj se svi osjećamo bolje. Da, to si dobro rekao, nije posao samo nekog, kako popularno zovemo danas to DEI tima, da se bavi tim temama, već je ideja da svi zajedno radimo na tome. Dobro, šta bi ti svima nama ovog jutra poručio? Inspiriši nas. Evo, pokušat ću. Ponovit ću da mislim da je ovo pitanje šire društvene zajednice i pitanje razumevanja naše uloge u širem društvu. Znači, unapređenje položaja onih koji su marginalizovani, koji nisu na ravnopravnom položaju, jeste nešto čemu možemo svi da doprinesemo. I utičemo na širu zajednicu i na to kako izgledaju porodice šire i na to kako izgledaju radna mesta u kontekstu kolega. Ono što mi možemo jeste da odaberemo da li mi žmurimo kada znamo da je neki LGBT kolega tu ili pristajemo na to da prepoznamo da jeste tu i da imamo neku ulogu u tome. Dalje, na konto toga, to je pitanje
ne samo naše te odgovornosti, nego i moći koje možemo da osetimo. Nije samo do nadređenog u nekoj kompaniji da taj donese odluku o tome kojim će putem kompanija da se kreće, recimo, po pitanju podrške. Mislim, kada bi bilo tako, svako od nas bi tražio ko je sledeća nadređena osoba u lancu i odricao se odgovornosti. Ne. Bukvalno od prve osobe koju ti sretneš kada dođeš u neku kompaniju, bilo to obezbeđenje, osoba za infopultom, do nekog koga ga sretneš na hodniku, do klijenta kompanije, to su sve nekako ljudi čiji odnos prema toj temi igra ulogu u pravljanju promene. I svako od nas ima moć da doprinese jednoj takvoj društvenoj promeni. Ono što bi bila treća poruka jeste uopšteno razumevanje inovacije i inovativnosti u bavljenju ovom temom. Baviti se ovom temom na radnom mestu u korporativnom sektoru je hrabro u Srbiji. Znači, to je pitanje i hrabrosti i novog modela rešavanja jednog društvenog izazova koji pogađa značajan broj građana u ovoj državi. Sada je trenutak za kompanije da budu među prvima u jednom novom modelu rada koji je brižniji prema ljudima, a koji će na duže staze doneti i veći profit i uspeh nekome upravo zbog toga što će to biti prepoznato. Znači, ti brineš i o ljudima koji su tu i prepoznaješ ljude kao najvažniju kariku tvog rada. Tako da, to bi bile neke stvari sa kojima mislim da je dobro da odu ljudi koji nas gledaju. I u skladu je sa majicom koju danas nosiš, koja kaže innovators, not just problem solvers. Cool. Dobro, meni je jako drago što mi nastavljamo našu saradnju, mi te radionice koje si spomenuo, koje imaju za cilj to neko poboljšanje i inkluziju, smo sad već organizovali za naš people team, marketing team, uskoro će tu radionicu proći i partneri naše kompanije, u našoj kompaniji, a onda verujem da ćemo to organizovati češće i za sve zainteresovane kolege koje žele to da prođu. Ja ću pozvati ljude da odu i na vaš sajt, izađi, da bi se više informisali i da znaju da uvek mogu da vam se jave za bilo kakav vid podrške. Hvala ti što si danas pričao sa mnom o ovoj temi. Ja ti želim da nastaviš da budeš hrabar i da te danas još puno stvari inspiriše u toku dana i da nastaviš i ti da inspirišeš druge. Hvala ti, Marija, ja ti se zahvaljujem i čestitam na hrabrosti i dalje volji za radom. Hvala ti.